Novak prvi put otvoreno priznao, ove Đokovićeve reči nakon titule u Australiji će ući u istoriju sporta. Sada je otvoreno pričao o svemu. Srpski teniser Novak Đoković osvojio je 22. Grand Slam titulu, a 10. na Australian Openu, pobedom nad Stefanom Tsitsipasom sa 3:0 u finalu. Ponovo prvi teniser sveta govorio nakon još jednog velikog uspjeha o trci sa Rafaelom Nadalom i Rogerom Federerom, o najboljem svih vremena. Ja sam za sebe najbolji, uvek ću biti. Diskusija o najboljim svih vremena. Rezultati govore dovoljno, ali tenis nije isti kao nekad ranije. Čast je što sam deo te diskusije. Pritisak je deo sporta, pritisak je privilegija, pritisak je nešto bez čega ne mogu da igram. Gdje god se pojavim, posebno na Grand Slamu zbog trke sa Nadalom, pritisak je ogroman, rekao je Đoković. Nakon toga pojasnio je Nole šta to znači. Niko ne zna koliko će to da traje i koliko ćemo igrati, ali mislim da je sjajno za sport da osvajamo Grand Slamove i borimo se. Priča se mnogo o Grand Slamovima, moglo bi malo i o poziciji broj 1. Ne može svako da osvoji Grand Slam, ali biti broj 1 na svetu u tolikom nizu je najzahtevnije. U tom kontekstu mi je izuzetno drago što sam se vratio na čelnu poziciju. Oborio sam taj rekord za najduže nedelja na prvom mestu i dalje mi je to cilj, ali ne veliki kao što je bio pre obaranja rekorda. Pa dobro, slušaj ti mene.